Predsedavajući, ovo nije u redu da koleginici Vukomanović niste dali repliku, a x puta ste dali... Koleginice Sanda, kad vi budete vodili sednicu, onda ćete vi o tome da odlučujete, a sada ja odlučujem, nastavite po amandmanu. Nam kažem, ovo vaše ponašanje je granično sa nasilništvom, ali preko toga ćemo preći. Ja bi se obratila, odnosno replicirala bi predsednici parlamenta gospođi Maji Gojković. Ako je neko unižavao ovaj parlament i ako to radi sistematski, onda je sigurno to ona. Ako je neko od ovog parlamenta napravio protezu izvršne vlasti i protezu jednog jedinog čoveka Aleksandra Vučića, onda je to ona. Da podsjetim narodne poslanike, da podsjetim građane, da je Maja Gojković 1. marta 2017. godine otišla na konsultacije u vladu Srbije da vidi da li će parlament srpski da se sastaje zato što, Bože moj, idu predsednički izbori, pa je čekala od Aleksandra Vučića da joj kaže da li sme, da li ne sme. I danas ova ničim izazvana pauza koja je bila sat i 15 pre nego što su pauze za ručak uobičajene je u stvari rezultat toga da je Maja Gojković morala, nije mogla da se snađe, iznervirala se, pustila je, otrgla joj se stvar kontroli i onda je morala da ide do Andrićevog venca ili barem da ima jednu telefonsku konsultaciju, pa je sada pustila kandžice i naoštrila zube i onda krenula ovde da disciplinuje opoziciju. Gospođo Gojković, vi ste strašno unizili ovaj parlament. Gospođo Gojković, vi ne zaslužujete da budete predsednica Skupštine Srbije, predsednica bilo čega i zato bežite. A to da vas bole tvitovi, to je belodano. I ja ću sada tvit da ponovim pred celom Srbijom, a on glasi, moj tvit konkretno glasi, da bi se o zlatnom lavu za mir koji je dobio Aleksandar Vučić moglo raspravljati, ali zaista nema rasprave o tome da vi treba da dobijete kao Maja Gojković, kao predsednica parlamenta, zlatnu lavicu za šlihtanje. Toliko šlihtanje i toliko unižavanje od nekog ko bi trebalo da bude drugi u državi je stvarno ispod svakog nivoa.